Možemo dve knjižice. To je okej. Poštovani prijatelji, dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli na promociju dečjih centara. Prošlo je nešto više od 2 godine od kako smo se radovali prvom dečjem centru, a od tada pa do danas još 9 centara je započelo svoj dug put. Od prvog detreta, prve radionice, prve biblioteke i igračaka, mislim da to najbolje znaju kolege koje rade u dečjim centrima. Danas ih ima 10. I gotovo su pravilno raspoređeni po celoj Srbiji. Onako, kako bi preko 6.000 dece, koliko ih je okupljeno, iščekivalo novi susret i sa igračkom, i sa knjigom, i sa omiljenom radionicom, i sa najboljim drugom. Podsjetimo ćemo se samo na kratko svih centara. Bačke Palanke, Šapca, Kraljeva, Kragujevca, Užica, danas su sa nama i neki od njih. Ali postoje i dečji centri koje mi popularno zovemo novi dečji centri, a to su centri iz Zrenjanina, Leskovca, Zaječara, Prijepolja i Čačka. Uvodnu reč prepuštam doktorki Gordani Matković, ministru za socijalna pitanja Vlade Republike Srbije i prijatelju svake lepe inicijative namenjene i deci. Izvolite. Veče svima. Ja bih htela da kažem da Ministarstvo za socijalna pitanja podržava iz najmanje 2 razloga ovakvu vrstu projekata. Prvi razlog je sigurno što je to, da kažem, vrsta projekta koja je potpuno u skladu sa nekom strategijom koju smo postavili, a koja zapravo podrazumeva da deca, naročito deca iz nekih specifičnih grupa kojima to nije lako dostupno, budu u situaciji da mogu da se igraju i okupljaju na način na koji se igraju i okupljaju u dečjim centrima. Drugi razlog, međutim, je meni lično bar podjednako važan, iako možda na nekom nivou važnosti ne bi baš moglo da se svrsta u prioritetni, a to je kad radite ovakav posao i kada ste svakodnevno u kontaktu sa velikim
velikim brojem problema koji su uvek i individualni problemi, a vi se borite sa nekim velikim blokovima koji pomerate i koji znače neko pomeranje sistema, onda vam je strašno važno da je istovremeno, znači dok se ceo sistem pomera strašno polako i strašno teško, da postoji i neka konkretna pomoć nekoj konkretnoj deci, da se nečiji konkretni život može ulepšati, a to je sigurno nešto što se sa ovakvim projektima kao što su dečiji centri dešava i zbog toga nam je drago što ovako nešto postoji. I hvala naravno svim onima koji su na različite načine učestvovali u ovakvom projektu. Hvala. Hvala dr. Marković na ovim lepim rečima. Mi se nadamo da ćemo i dalje biti u stanju da pomeramo blokove i da na neki način, lep način, pomažemo svoj deci. Kao što sam rekla, do sada smo uspeli samo da to uradimo za 6.000 dece, koliko se okuplja u ovom trenutku u dečjim centrima. Mnogo je razloga zbog kojih treba navesti ime Biroa za humanitarnu pomoć Evropske unije, donatora u ovom projektu. Sa nama su danas i ljudi iz Biroa za humanitarnu pomoć Evropske unije, popularno nazvani NECO. Sa nama je danas i gospodin Kevin Mannion, ali sa nama je danas i gospodin Karol Puškarica, direktor programa Kancelarije Fonda Save the Children. Ja bih zamolila gospodina Puškaricu, glavne kuće Save the Children, da kaže nekoliko reči. Izvolite. Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli i uveličili za nas jedan i ovako vrlo veliki trenutak. Naime, pre skoro 3 godine se ideja negde u našoj kancelariji začela. Dosta dugo smo o tome razgovarali. Nešto je bilo dobar odjek kod naših kolega u humanitarnom birovu Evropske zajednice, kao ja sam pomenula. Onda smo počeli da razgovaramo sa ljudima po Srbiji, sa decom po Srbiji. U početku moram da kažem da ni nama, niti svim tim ljudima koji su učestvovali, nije bilo potpuno jasno da li je to preambiciozno, da li je to preveliko i da li će to biti stvarno jedan uspešan poduhvat ili od početka delo komplikovano. A onda nekako kako vreme prolazilo, bez obzira na teškoće, bez obzira na neke početne greške, kako se priča sve više odvijala, to je bilo sve lepše i lepše. I toliko mnogo toga se dogodilo lepoga, a pre svega mislim da se to događalo zaslugom dece koja se dolazila iz raznih sredina, raznog porekla, raznog materijalnog i svakog drugog stanja. Da bi se na kraju završilo sa ovih 10 centara, to jest mi mislimo da je to kraj jedne etape. Save the Children Fond i ECO će se u neku ruku povući, ali ne u smislu da je to završetak projekta i završetak aktivnosti. Upravo mislimo da na taj način pokazujemo vrelo da će dečji centri i bez nas umeti, kao što su i do sada umeli, izuzetno uspešno da zašaraju dan velikog broja dece. Još jednom hvala vam i nadam se da ćemo se sretati u sledećim godinama, a da će dečji centri biti organizatori ovakvih okupa. Hvala gospodinu Puškarici na ovim lepim rečima. Ja se nadam da će dečji centri opravdati ovo poverenje i da ćemo zaista svi mi zajedno biti gosti na njihovim promocijama i na njihovim otvaranjem opet nekih novih dečjih centara. A sada malo glume, sad ćemo svi malo da se igramo glume, a ponajviše će to uraditi deca dečjeg centra iz Zrenjanina. Mi ćemo sada videti prvi šljivarski boj, svi ste dobili na ulazu, pretpostavljam, slikovnicu, prvi šljivarski boj, a sada ćemo videti kako to glumilište radi. Premijerno u Rexu glumilište. Uživajte.
naše mlade gošće, manekenke iz Dečijeg centra iz Zaječara su naučile očigledno nešto drugo. To drugo je kako da se sigurno kreću uz muziku i kako da znalački pokažu najnovije modele. Milica, Nevena, Dunja, Jovana, Katarina, Jelena, Kristina, ponovo Jelena, Marija, Aleksandra i njihov fashion show najavit će njihov drug Nemanja Trifunović. Nemanja, izvolite. Prijatelji dece, dobro večer. Dobro došli na našu mini modnu letu. Organizovali smo casting za decu iz Dečijeg centra. Deca nisu imala drug, ali imaju vrlo izraženi personality. Poradili smo fitting, kao i photo session. Materijali su vrlo trendy. Bojala se Dena, Iva, Lamera, ja i čisti bojom modelima, kako glavno tendencije, a onda stonske orientacije. Krojali su vrlo pročišćenih linija, prilagođeni i aksesurirali s modele. Modele i aksesurirali smo sami napravili i izmislili stavili za neki. Ja ovo ništa ne razumijem. Govorit ću srpski da nas svi razumiju. Ne budite robovi mode, budite svoji i jedino tako ćete biti moderni. Revija može da počne.
prijatelji, odnosno prijateljice iz Dečjeg centra iz Zaječara. Još samo da vam napomenem da su ove kreacije koje su večeras viđene u Rexu delo njihovih ruku. Znači, sami osmislili, sami iskreirali, sami napravili, sami naučili po nešto uz pomoć njihovog voditelja Dejana Brankovića koji je zaželeo da ostane anoniman, ali mislim da i to treba naglasiti. U nastavku, obzirom da ne bismo da vas zamaramo, ja predlažem da se prošetate po štandovima koji su za vas osmislili i pripremili dečji centri. Potom, ukoliko se i odlučite za kupovinu nekih malih artikala koje su one za vas doneli i koje vam nude, voleli bih da nam se pridružite u foajeu bioskopa na jednom malom prigodnom delu. Još jednom hvala što ste odlučili da posvetite nama ovo lepo majsko veče i nadam se da ćemo se videti nekom drugom prilikom na nekom novom, lepom, slavnom povodom nekih novih dečjih centara. Hvala vam. Eto, znači, okay. Ishodio sam cigare,